Nalazimo se u Centru za ribarstvo i primijenjenu hidrobiologiju, ogledno Dobra Radmilovac, Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Centar je naučni, istraživački, obrazovni i turistički park. U okviru centra imamo negde oko 30 jezera i mnogo toga što prikazuje u stvari značaj i vrednost reke Dunava, s obzirom da je i samo ime Mali Dunav. U okviru ovog našeg prostora imamo javni akvarum, mali botaničku baštu, dva ostrva, jedno sa ribarskom kućom i malim ribarskim muzejem, jedno ostrvo evolucije, onda imamo jedan naučno-kulturni kutak gde realizujemo predstave za decu i ono što je možda i najvažniji, najlepši deo tog našeg centra, to je naselje praistorijskog ribara, gde smo želeli da prikažemo život tokom praistorije od perioda kada je čovek doseljavao se na prostore našeg kontinenta, kada je živeo u pećinama, pa preko kulture lepenskog bira, starčevačke, vinčanske kulture, sve do raslojavanja društva. Vinča je jedan od najznačajnijih praistorijskih lokaliteta u Evropi. Između 5300. i 4300. godine pre nove ere u Vinči je bilo jedno veliko naselje, a Vinča je dala ime jednoj praistorijskoj kulturi, neolitskoj kulturi, u okviru koje je evropski neolit dostigao svoj zenit. Neolit je vreme kada se ljudi po prvi put počinju baviti poljoprivredom i po prvi put su u toku neolita ljudi počeli da žive trajno na jednom mestu, generacijama. Ispostavilo se da su oni već tada napravili savršene kuće od 20 do 80 kvadrata sa nekoliko soba, drvena je konstrukcija, kuće su malterisane, mešavina glina, pesak i pleva, kao odlična termoizolacija. Danas se u najrazvijenijim zemljama sveta najskuplje kuće prave upravo na taj način. U kućama nemaju ognjišta, oni su već tada u svojim kućama imali peći. Iznad peći su imali nape za odvod dima, a te nape su zapravo slične haubama koje mi danas koristimo iznad šporeta kao deo aspiratora. Arheološki su potvrđeni i prozori, međutim, nije se znalo šta su imali na prozorima. Mi smo ovde rekonstruisali i taj detalj. Sa velikom sigurnošću možemo reći da su oni tada na prozore razapinjali kožu, koja se normalno pre toga pripremi kao, recimo, za bubanj. I ovde se pokazalo da koža propušta dovoljno dnevnog svetla u kuću. Živeli su čak u 2 nivoa. Već imamo potvrde da koriste i tavanski prostor kao potkrovlje. Ako još zamislite u tim kućama i nameštaj, onda te kuće su zaista bile vrlo komfortne za život. Možemo komotno reći da su bile energetski vrlo efikasne i ono što je mnogi iznenadilo, to je da su ljudi u neolitu imali čak veću kulturu stanovanja nego u nekim kasnijim vremenima. Oni su nam pokazali da kako se sa onim što čovek ima može izvući onaj maksimum, a to zaista govori jako puno o njima i o njihovoj genijalnosti.